bila je priča, eto on kaže meni, mogu bi ti neki YouTube da snimiš, neki kanal napraviš, nemam pojma šta će meni to, što ja to da radim. I ono je bilo, ja sam mislio, ajde da krenem, pa sam mislio, pošto sam ja bio dugo serviser računara, nešto oko tehnike, tehnologije, računare da servisiram. Ja sam se vodio nešto, rekao, ajde na engleskom da pričam, možda da šire govorno područje, jel možeš plasiraš svuda. Ne, ti si me ubedio da bude na srpskom, idi na domaću nišu, znaš. Pa sam rekao, čekaj, kakva niša, kuhinje, šta pričaš, brate, ono, znaš, čemu? Ne, idi domaće. Meni je to nekako bilo kao da igram igricu, razumiješ? Da, kako napreduješ. Neki level da napraviš i sad je, sjećam, tajno bilo prvo sam nešto oko Note 3, nešto tako, nešto, da sam izbacio neki video i sad je fora bila, a joj, brate, imam 20 pregleda. Ko je našao moj video, kako ga je našao? Da, to je imaš 20 pregleda, znaš, nemaš pojma, ono. Onda 50, pa 100 pregleda, wow, sad je 100, znaš. Moj kanal jako je mali, da kažem, s razmjerno nekim velikim kanalima, koje ja poredim. Ali meni nije cilj da ja budem kao oni, da ih preteknem. Ali ja sam nekih 7300, da kažem, tih pratilaca trenutno. Ja imam oko 2,5 miliona pregleda. Znači 2,5 miliona ljudi je vidjelo ono što sam ja radio. To je znači jedna država, da kažem, vidjela cijela država šta sam ja radio. Ja uvijek kažem, ako mogu ja, možete i vi. Jer ja sam pokazao šta treba da se uradi. Sad, kako i doći do nekog dobrog videa, to se ne zna. Da, nekad se i ne zna. To nema recepta. Pozdrav naši dragi gledalci i slušalci, zavisi gdje nas pratite. Ovo je Kava i rakija podcast. Moje ime je Branko Kujundžić i moj co-host Bojan Purić. Zdravo svima. Naš gost večeras je poštovani i uvaženi Dejan Perišić Peraja ili Smiley, kako hoćeš da te zovem. Može Smiley. Može Smiley. Predstavit ću te kao jednog onako multitalenta od sitnih popravki do YouTube-ovanja, review auta, malinarstva i tako dalje. Dobrodošao. Dobro vam ja došao, momci. Bolje vas. Sasrećemo vam kanal. Živjeli. Hvala. Novi početak. I nek traje što duže. Da će Bog. Kreće roštiljanje. Kreće. Kako si? Hvala Bogu, dobro. To volim. Čujem. Možeš li nam podijeliti, to jest sa našim gledalcima, odnosno slušalcima, kako smo se upoznali? Pa šta to ti nije tajna neka, a ti ne znaš, zaboravio si. Pa podsjeti me. Ajde sad ovako ti pitam, znaš koje godine je to bilo? 2005. ili? 6. 6. Eto, vidiš, bolje te sjećam. 2006. Eto, ja sam napuštao radio, ti si došao da radiš tu i tako smo se upoznali, eto. Žurkice, ovako, onako, ja bio DJ, ti bio DJ i eto ti tako. I malo si mi naučio tamo dok si napuštao, naučio si malo na mikseti, malo oko radijskog posla. Pa dobro, malo oko montaže i to dobro, ali to je već neka druga tema. Davna prošlost, da kažem, već je 2023. tako da. Da. Ali eto, imamo taj neki, da kažemo, pedigre za medije. Znači, znamo se jako dugo, a inače, on me je upoznao sa mojim suprugom, tako da. Eto, vidiš, to je divno, veći si mi dužnik. A, dobro. Ko kome. Da. Otkud baš YouTube i ko je krivac? Sad isto kao ne znam. Sad kao ne znamo, ko je, međutim, krivac je naravno ti, jel? Da. Jer to je počeo. Da li zato da me kao pa nije, okej je, znaš, nešto, bila je priča, eto on kaže meni, mogu bi ti neki YouTube da snimiš, neki kanal napraviš, nemam pojma šta će meni to, što ja to da radim. I ono je bilo, ja sam mislio, ajde da krenem, pa sam mislio, pošto sam ja bio dugo serviser računara, nešto oko tehnike, tehnologije, računare da servisiram. Ja sam se vodio nešto, rekao, ajde na engleskom da pričam, možda da šire govorno područje, jel možeš plasiraš svuda. Ne, ti si me ubedio da bude na srpskom, idi na domaću nišu, znaš.
Pa sam rekao, čekaj, kakav niša, kuhinje, šta pričaš, brate, ono, znaš, čemu? Ne, idi domaće i ajde, okej. Da kažemo balkansko, eto. I ja sam tako počeo i cilj je bio da, neki moj cilj lični je bio da imam 1000 pratilaca. Da li mogu da ja doprem do 1000 ljudi bez, kako se kaže, marketinga nekog, nego da Prirodno. s prirodnim svojim tokom da se odvija sve, da ide i uspeo sam, eto, da kažem u tome. Pa kako ti se čini sad, da kažemo, to putešestvije do sada, eto, blizu si 8000 pratilaca i nadamo se do kraja godine sigurno 10.000. Kakvi su tvoji utisci kroz to putovanje i kako ti se čini to, generalno sve? Znaš kako, zanimljivo je u suštini, zato što nije baš 8 nego 7.300. Dobro, ja to malo... Dobro, nećemo kitimo. Kod mene na kanalu znači nema laganja, nema ništa, sve je autentično. Tako da kome se svidi, svidi, kome se ne svidi, Bože moj, ima još milijardu kanala, pa nek se odluči. Ali kažem ti, meni je to nekako bilo kao da igram igricu, razumiješ? Da, kako napreduješ. Neki level da napraviš i sad je, sjećam, tajno bilo prvo sam što oko Note 3, nešto tako, nešto, da sam izbacio neki video i sad je fora bila, a joj brate, imam 20 pregleda, pa ko je našao moj video, kako ga je našao, to je imaš 20 pregleda, znaš, sad nemaš pojma, onda 50, pa 100 pregleda, wow, sad je 100, znaš, jer ljudi podcene malo i broj, pa onda kad imaš 1000 pregleda, jer ja kad sam bio DJ, pa kad radiš u diskoteci gdje je recimo 500-600 ljudi, to je ogromna masa, da se razumemo. Znači, ti puštaš muziku i dižeš i spuštaš te ljude. Znam kad sad vidi 1000 ljudi, odlučilo je. Sad, samo što kažem ti, zanimljivo je da kao prelaziš igricu, ideš to da radiš, kao next level, eto, ja kažem sad, neka bude, možda će doći oko 9000 do kraja godine, ali možda bude kako ti kažeš, zavisi šta bude, znaš. Ali tako da ja sam rešio pomalo da se zezam. Da uživaš u tome. Upravo, neću da mi YouTube bude daily job, znači da posvetim svo vreme, jer ja često u mojim videima pominjem, vreme vam je najskuplja stavka koju imate i trošite. Najskuplja moneta je vreme. I ako ga već trošite ga bar da uživate ako već ne zarađujete na tome. Kao i naš podcast koji je, eto, neka priča entuzijasta koji eto, tako grade sadržaje. Da, radiš nešto što voliš. A mnogi ljudi misle, ti imaš neku veliku lovu, čuli su za to nešto. Da. Moj kanal jako je mali, da kažem, s razmjerno nekim velikim kanalima, ja poredim. Ali meni nije cilj da ja budem kao oni, da ih preteknem. Ali ja sam nekih 7300, da kažem, tih pratilaca trenutno. Ja imam oko 2,5 miliona pregleda. Znači 2,5 miliona ljudi je vidjelo ono što sam ja radio. To je jedna država, da kažem, vidjela cijela država šta sam ja radio. To smo i pričali baš, i baš si ti sad spomenuo, viđenje brojki ljudi gdje su ljudi, pogotovo neko ko kreće sa kanalom, recimo ja sad imam, znaš i sam, srebrno dugme na jednom kanalu, ali to je već nekad, ali nećemo da otkrivamo. Ali to je već neka druga priča, da. Ljudi podcenjuju brojke, to smo rekli, i sad neko ko počinje YouTube kanal i sad je njemu, ne znam, 100 pregleda malo ili 500 pregleda, ali 500 pregleda, kad razmislite, 500 ljudi dođe i pogleda vas, nije mala brojka i ne treba ljudi da se obeshrabre, jer stvarno nisu male brojke koliko se čine. Pa jeste, stavi 500 ljudi u dvorište da vidiš koliko je gužva. Da, upravo to. Da li je kreativnost presudna za pravljenje sadržaja? Pa jeste i nije. Sad ne znam šta si htjela da kažeš sa tim da samo za pravljenje sadržaja. Mislim, pravljenje sadržaja može svako ko ima mobilni telefon realno da radi. Za pravljenje kvalitetnog, iole kvalitetnijeg sadržaja. Pa donekle i jeste i nije. Znaš, sad je tu malo se poteže, sad je ovdje recimo, ti si mene malo pre početka mislio, ja ne lažem, rekao si, znaš kako ti je sad kao kad si ti gost, kaže, pa meni je super, ja ne moram da mislim o montaži, o kamerama, gdje je šta, znaš. Da, dosta si, da. Ali kada radiš sam, čekaj, moram postaviti kameru, da mi se nije iskrivilo, čekaj da vidim, pa napravim probni snimak, pa se vratim da vidim,
Pa da li je zvuk dobar, da nešto ne zuji, tamo vamo, znaš. Ljudi vide samo sadržaj i sve, da, rasvjete, oko mnogo svega. tehnikalije. Ja sam gledao jednom restauraciju nekog motocikla, neki ruski kanal. I pitam dole lika u komentarima koliko ti je vremena trebalo da snimiš video. I on kaže godinu dana, skoro svakog dana po, čini mi se, 3 sata. Da, veliki posao. Ljudi to ne vide. Toliki rad je bio potreban da on restaurira taj motocikl komplet i da snimi video o tome. Eto. Preko godinu dana. A i on ima neki kao vlog u Malinama koji je snimao tokom cijele godine i od toga napravio neki serijal. Ja inače izbacim kao serijal, ne znam, Malina 2023. I sad ja šta radim, tu je nešto, ali imam jedan serijal koji sam nazvao Krvava malina. I onda sam to podelio, ne znam, 15-16 epizoda, to sam sve izmontirao kad sam imao koronu, što je drugo drago, da montiraš. Ali sve kad spojiš epizode u jedan video, mislim da oko 2,5 sata traje. Će neko reći, pa gdje ću to da gledam, jer je, mislim, 2,5 sata kao film traje. E sad, šta je fora? Fora je što sam ja to 3 godine snimao. 3 godine. Da, to je to što to je, si ti znači, pričao. 3 godine je snimano i sad ljudi su malo, da kažem, i bezobrazni. Jesu, razmaženi. Ja gubim pratioci sad, mislim, baš mi briga, iskreno. Ja kažem, ja radim, jer moj kanal je koncipiran najviše na ideji how to. Znači, ja nisam napravio kanal da bi ja neke pare zarađivao. Nego šta pomogneš nekome, olakšaš možda, ili da vidi kako je to. Jer ja prvo nisam znao i da sam naučiš. U kom smjeru ide moj kanal. Nisam imao pojma. Onda sam svašta radio. I onda sam nekako palo mi na pamet, baš kad si rekao nasađivanje sekere, što meni, ne znam, 50-70, koliko ima 1000 pregleda. Da, to je interesantno. Šta bre, ovo ljudi gledaju, da li su normalni, gledaju kako ja nasađujem. Šta se ja zezao u tom klipu, ja sam đurao, su đurine nasađivanje, nešto tako. Ispostavilo si jedan od gledanih videa. Ali znaš šta je, tako od prilike nastaje svaki video. Jer je kao how to. Zato što ja kažem, čekaj, tad kad sam baš, eto kažem za tu sekeru, ali ista je priča za skoro svaki video. Ja imam 35 godina, tada sam imao, sad imam 38, jer kanal je 3 godine već stariji. Bez drime, molim. Znači, 35 godina, kažem, palo mi na pamet, ja prvi put u životu nasađujem sekeru. Nisam nikad imao potrebe za tim. Interesantno. I onda rekao, čekaj, ima još ljudi koji imaju 25, 30, 40 godina, pa nisu nikad imali priliku da, znaš, može da se uradi. I ja sam to uradio, kako sam imao neku šlajfaricu uzeo, pa polako nasađivao, ponevalja, pa još. I na kraju ja sam pokazao radi. I šta je zanimljivo, da je dan danas ta sekera nije pukla, nije spala i dalje radi. I koristi se. Moraš napraviti update, jedan video kao... Imao sam kad sam imao... Da. Preko ostala. Sad poenta je, znaš... Sekira danas. I onda ti vidiš tu odmah ljudi u komentarima, to se uzme hidraulična presa i nabiješ, sad to ti tako ovako onako, ok, nema svaku hidrauličnu presu u stanu ili u garaži ili šupi gdje god, znaš. Nego je, poenta je... Lako je kritikovati, lako je... Ja uvijek kažem, ako mogu ja, možete i vi. Tako je. Jer ja sam pokazao šta treba da se uradi. Sad, kako i doći do nekog dobrog videa, to se ne zna. Da, nekad to nema recepta. Da, nekad se jednostavno ne zna, nekad se jednostavno desi taj. Ja sam se pitao milion puta kako se dogodio Despacito. Ne možeš da... Dobro, tu se upumpa milioni dolara i tako se desi. Ima marketing. Upumpano je u mnoge videa, pa nijedan nije toliko dobacio. Ima to nekih specijalnih dodataka. Ima tu, to je mnogo šira priča. Muzička industrija. A znaš šta hoću da kažem? Konkretno, ja ne mogu pričam baš o svim, Gangnam Style i ostalo šta su radili, kako. Mislim, tu je kuća živa, velika marketinška kuća za njih. Inače, bilo je onaj kad je otišao... 100 miliona pregleda je tada navodno napravljeno i to je gurnulo dalje. Bilo je na Nacionalnoj geografiji, YouTube je nešto i kako je kao da peva na engleskom, neka osane na korejskom. Da je bilo isključivo mora biti na korejskom. Da su tako napravili. Fora, da. Ali šta ja hoću da ti kažem, neki video, pošto sam ja informatičar po struci i 20 godina, evo 2023 sam konačno raskrstio, ne mogu više to da radim, gdje sam ja napravio neke tutoriale
kako podići Windows 7, Windows 10, kako otvoriti laptop. I onda objašnjam ljudima, otvorite ovako, skinete bateriju, sve redom, jer ljudi koji Kako nisu dočistite radili kako da uradite ovo. da krenu. I to je bukvalno step by step uputstvo gdje bi mogla i tvoja baba, ako gleda uputstvo, da uradi to isto, razumiješ? Da. I po meni je neki fantastičan tutorial, sa moje strane viđen. Međutim, taj video i nije nešto uspešan. To smo i komentarisali, baš si i napravio dosta zanimljivih tutoriala i sve se to završi nekoliko stotina pregleda. Vjerojatno zato što je i velika Ili par hiljada, ali znaš šta bude zanimljivo? Da video koji je nastao spontano, imam par videa po preko 100.000, 150.000 za mali kanal, to je opet velika cifra, Kako nije, znaš. da, naravno. Znači, Kako to je to? sve... Ajde, obojica ste youtuberi i sad malo predstavite I sami ti si sebi. youtuber. Sad si ti, sada si ti. Šta da ti kažem? Sebi ste uskočili u Sam grlo. si ti sebi skočio, što si ti odlučio se pridružiš u ideji Zvone Kako je to podcast. moguće? Kako je to moguće da nešto što je, na primjer, korisno ili i kvalitetno, vrlo često ne bude nagrađeno na taj način koji zaslužuje, a neki trash ima, na primjer, 100 miliona pregleda ili... Jeste nekad razmišljali o tome? Mogu ja, profesore? Ovako, sad da ti kažem šta je meni palo na pamet. Ja imam 38 godina. I sad, moja publika, jer u analitici može da se vidi po sve ono odakle se gledaš, moja publika ima prosječno 23 do 65 godina. Znači, da kažem, pazi, to je platežna... Baš je precizna ta skala. Ali znaš zbog čega jeste? Zato što nisu oni od 13-15 godina, ne moraš 13 godina da imaš minimum da bi koristio YouTube, jel tako? A, njih nema, ovih mlađih. Ja nemam te publike ispod 18 godina. Jer njima nije moj sadržaj zanimljiv. A sad, klinci, deca, sad da kažem, čovjek od 13 godina, to nije čovjek, to je dete i dalje. Znači, oni klikću non stop i non stop gledaju, scrolluju, piče, komentarišu, lajkuju. I to je ono što algoritam YouTube gura. A vi ćete mnogo teže čovjeka od 30, 40, 50 godina da naterate da se njemu u podsvijesti bude da zaprati kanal, da klikne zaprati. Jer ima ljudi, verovali ne, Zapratite ovaj kanal, lajkujte, šerujte. Kad kažu preplatite se, šta da platim? Znaš, ljudi ne znaju ni terminologiju, kažeš preplati se, misli treba nešto da platim da bi te gledao. Da. Ne treba. A i kad kažete subscribe-ujte se, opet ne znaju. Opet ne znaju, ali i oni ne znaju šta sad tim kao dobijaš, pa što bi ja tebe pratio? Mislim, ne košta te ništa i imaš taj sadržaj. I kao što sam ti rekao, onaj video, 3 godine sam utrošio snimanje, potrošio sam, 15 dana na montažu i sad ne kaže, pa ti si to šta, ja sam uložio moje vreme, kao što rekao, vreme ti je najčešće. Sve to izgleda, pogotovo ljudi koji konzumiraju sadržaj. Ja sam opet imao tu priču da bi neko stvarao sadržaj mora donekle bude konzument. Ali ovi koji su isključivo konzumenti, što si ti sam rekao, razmazili su se i sad traže dlaku jajetu, što je ovako, što je onako, niko neće da se potrudi. Najlakše nekom doći na neki video koji je neko utrošio 15 sati napisati ovo je bez veze. Sad, šta bi ti preporučio onima koji tek počinju sa sadržajem na YouTube? Kratko ili... Slobodno. Kratko. Elaborat. Kratko. Ne odustaj. Bravo. Kontinuitet. To ti je. Znači, poenta je da budeš uporan, da ne komentarišeš, da ne obazireš se mnogo na zlobne komentare, jer ćeš mnogo imati više zlobnih nego dobrih komentara. Tako da... I guraš neki svoj fazon. Guraš nešto svoje, ali poenta je da ja sad, evo, kažem, 3 godine iskustva imam. Ja sad da napravim kanal. Ako želim da pravim budalu od sebe, jako brzo mogu da imam 50.000 pratilaca, 100, nebitno. Jer to je sad u trendu, to ide... I dobrodošli na naš YouTube kanal, danas ćemo razbijati ovo od glava. Gledaj, sad mi ovako pričamo, a sad pazi, da ja uzmem ovo pa tebi bacim u glavu i ti staviš ovo neki i izbaciješ, to će biti... Da, dao si video. To će ovako da ide, znači nemoj bre da se zezaš. Da. Šta da? Onih 50 € da mi platiš poslije. Šta da ti platim, šta je bre bilo? Mislim da ja dolazim džabe ovdje. Šta za džabe bre? Znaš šta ovo liči? Naravno da nije za džabe. Od ovoga ćemo napravimo short. Znaš, tako da, kažem ti, znaš, to ti je... Da malo ovako... I ono što je on pitao malo pre, kako publika? Zato što klincima to nije zanimljivo, šta će? Jer i klinci su nestrpljivi, oni hoće
sad, odmah, daj, da. izbacim 2 videa i... Kratko, da bude nešto... ali ja sam video jedno marketing, ne na moj kanal, ja ni jednom nisam platio, da kažem, YouTube sponzorstvo da me negdje guram. Da. Kanal koji je sad ugašen već, onaj neovlašteni serviser je bio. Ne znam, jesi video možda, čovjek, kanal u automobilima i to nešto. Znam, sad je on napravio novi Mirkora. Jes, Mirko. Zbog nekih šala o ženama, ja mislim da je bilo. Ne znam, nešto je ugašeno, ne znam šta je. Reportovano je bilo to, nešto. Da, možda i onda je bio možda jači da je se branio, možda bi mogao i da izvuče, ali je poslije napravio novi. Ali znaš šta sam vidio, jer kad kreneš, evo sad i ti sa ovim kanalom, kad imate, što da si ne kažu, trenutno 90 pratilaca, jel? Da. Hvala Bogu, iće to brže, ali hoću da kažem da sam ja recimo taj kanal video, nešto sam gledao i u suggestions meni se pojavi ono kao, i neki naslov je bio catchy kao novi kanal Mehaničar, ono, znaš. Ja hajde da vidim šta je to. Ja naravno, jel, kao kliknem, konzumer, jel, YouTube-a. I on čovjek u tom prvom videu, ja sam, ne znam, Mirko, snimat ćemo ovo, automobil, ono, hajde ja da vidim, zaprati, znaš, zanimljivo. Sad sam ja mislio, doći mu, ne znam, gol četvorka, pa će da skida glavu, da pokaže, znaš, tako nešto radi. Međutim, neke fore, nešto stavio, ali pazi ovo, ja znam koliko treba do 100 pratilaca jako teško doći. Do 1000 da ne govorim. Da. Posle 1000 krećemo. Malo lakše. Ali, poenta je da on čovjek sa tim jednim videom gdje kaže ja sam taj i taj, kao što ti kažeš, mi snimamo goste, imamo emisiju i on je sa tim videom, recimo danas, ima, ja sam bio među prvima, nekih 500 pratilaca. Sutradan ima 3000 pratilaca. I ima 200 komentara, bravo Mirko, bravo kralj, bravo to se čeka, ono, znaš, mislim to se vidi da je generički sve, znaš. I čovjek za 7 dana ima 30.000 pratilaca, nema ni jedan video. Što je stvarno ono, znači čekaj, tu nešto ne štima jer nemoguće tako, razumiješ? Znaš zašto? Ja mislim da je zato što on već imao publiku koja ga pratila, kad su eliminisali taj kanal. Ne, ja pričam o ovom prvom kanalu, ne ovaj sad. Aha, to je već... Ne, za prvi kanal, za taj. Jer mi je bilo, i onda sam počeo da pratim baš taj razvoj situacije. Jer znam koliko je teško dobiti, ali čekaj, ti za 24 sata dobijaš, ok, kad neko ima milion pa dobija... Može da se desi nekada da ti algoritam pomazi po glavi, tako da... Pa da, ali da dobiješ za 7 dana 30-40 hiljada i ne znam na koliko je stao, 56-70, sad možda ima toliko, kako se to radi, objasni? Pa kako se radi, on može bolje da ti objasni. To su ti trikovi koji nisu... To su trikovi, imaju, plaće se, pa imaš na ono sajtu, što, mislim, reklama, šta, svi znaju za kupujem prodaje, ne treba ih reklamirati. Kad imaš tu da ukucaš lajkovi, ne znam, i komentari, ti piše ti 1000 lajkova, toliko para, 5000 pratilaca, ali to je generički. Opet se treba fokusirati. 7300 imam pravih pratilaca, a sad može neko da mi napravi da prikazuje, ti kada dođeš na moj kanal da pokazuje 143.000 pratilaca, a u stvari imam tih 7000. Dakle, ovima koji startuju, ja mislim da bi si ti složio, verovatno, da se ne obaziru, recimo ko hoće onako neki ozbiljni kanal da neće baš da pravi neke ekstremne situacije, jeste da oni sami se ne obaziru na brojke, što ti kaže da imaju kontinuitet i da snimaju. I da imaju možda u zalihi uvijek nekoliko Jeste, ja uvijek imam u zalihama 3-4 videa barem. To. Jer nekad ne mogu da stignem da napravim, da kažem, sadržaj, jer moramo nečega da živimo. Od YouTube-a se ne živi. Naravno, tako je. Da kažem pošteno. Ja znači za monetizaciju, da dobijete monetizaciju, potrebno je 4000 sati pregleda. Što je sasvim mnogo. Međutim, računa se od svih videa. Sad, ako ti imaš 3, 5, 10, 20 videa, malo je. Ali ako imaš 200 videa pa svi sabiraju, ide. I 1000 pratilaca. I 1000 pratilaca, tako je. Šta sam pitao? Pa za youtubere, dakle, da se ne obaziru u početku na brojke i da imaju zalihu videa. Samo radi svoj, jer ja kada sam došao već, opet govorim vezano za moj kanal, jer ja sam zadovoljan kako on radi. Ja sam imao 300 pratilaca, a za tu godinu dana ja sam imao, recimo, potrebno 4000, sam imao 15.000 sati pregleda.
Znači, moj kanal je konstantno gledan, ali ono što sam već malo rekao, teško je da ljudi kliknu subscribe. Jest. To je problem. A sad imamo oko 5000 sati pregleda mjesečno, a treba 4000 godišnje. Što znači opet Napredak da je tu. se gleda taj kanal, znači ima, ali teško je da ljudi kliknu. A ja ne ulažem u taj marketing. Facebook sam baš sa tim kanalom, imao sam jedan privatni koji hakom, pa sam poslije samo sad imam smiley na Facebooku i to sam poslije godinu dana. A Instagram sam tek prošle godine, ne volim Instagram, jednostavno nešto me ne vuče. Malo i naporno praviti toliko sadržaja. Malo i naporno sve to. Zahtjevno vremenski da se sve to pravi, obradi. Ja gledam jedan video nedeljno, eto, toliko. Publiko, izvinite ako treba više. Inače, u opisu će biti tvoj kanal, pa možda jednog dana i naš kanal poraste, pa bude i od toga nešto. Možemo opet napraviti, možeš ti doći kod mene. Može, i to će. Kad budeš imao 10.000, dolazimo kod tebe, može tako specijal da napravimo. Pa da znaš, eto, ja bih volio kad dođe do kanala neke cifre, sad pazi, ne možeš ti sponzorstvo da nabiješ na mali broj, da dobiješ sponzorstvo. Ali recimo, nije meni pojem da ja uzmem pare neke, nego daj da dam nešto toj publici, razumiješ ono. Sad je teško da ja od mojih sredstava financiram poklone publici. Da. Iz kog razloga. Ali to ti je recimo isto jedan korak da možeš ti da dobiješ više pratilaca. Jer kad ti imaš nešto, pa pogledaš nešto 1000-2 dinara, nebitno, i najavljuješ, ja će doći to da gledaju, ali meni to ne treba, razumiješ? Da. Jer ja sam, danas trebam da radim moj posao sam napustio da bi otišao nešto da snimim, slobodno vrijeme montiram, opet ono što kažem, vrijeme najskuplje. Da, ljudima to neka bude više kao neki dodatni, nešto u čemu će uživati, pa ako se to pretvori nešto ozbiljnije, super, ali uglavnom neka to bude više kao neki lep hobi. Evo, meni se upravo danas izmontirao sam neki video. Jel se još renderuje? Još se renderuje, znači render će trajati oko 10 sati, 12, tako negde. Moja radionica koju sam polako opremao i 3 godine je to bilo, pa nešto ubacim, pa snimim, dobacim. Sad imam više sati materijala, ja sam to sve sabio u 26 minuta. Youtuberska je muka pregolema. Jeste. Puče render, a backupa nema. To je to. Tvoj kanal je na neki način unikatan, može se reći, sa sadržajem koji ima dosta toga zanimljivog. Iz razloga što, a i tvoj način prezentacije opet, i što smo pričali da svako ima nešto svoje unikatno, drugačiji. Moram malo da te hvali, ali ne smije mnogo. Nemoj. Da li misliš da svako ima svoje nešto da pokaže i da ne treba previše da kopira druge, već da prikaže autentičnog sebe i da ide na tu kartu što se tiče sadržaja, da se ne opterećuje previše, nego da pusti to neka ide i vremenom da malo tvikuje? Pa to ti zavisi od čovjeka do čovjeka šta ko želi da radi. Mislim, nije isto, ne znam, radiš u nekoj firmi, nisi zadovoljan poslom, nisi zadovoljan platom, kao, neka me za svak slučaj, ne, napusti, traži nešto drugo, ne valja to drugo, ili treće, četvrto, peto, razumiješ? Ali sad, kao što vidiš, ja TikTok recimo ne koristim, Instagram je viša sila naterala da stavim, možda i TikTok, ali ne bih neki sadržaj posebno snimao zato, jer znaš... Rasplinuo bi se. Jeste, u suštini da bi napredao ovdje... Moraš da guraš na svim frontovima. Nije sam gura, trebaš praviš budalu od sebe, razumiješ? Kao što rekoh, to ti ide, znaš, kao te izazovi, te ovo... Mogli bi da napravimo jedan kanal gdje ćemo glumimo budale. Da mlatimo pare, da smo jedno 20 godina mlađi, pa bi, znaš... Pa 10, bak. Možda već imamo. Da, možda već imamo, samo ne znam ljudi. Ne, znaš što, kažem ti, da sam ja napravio kanal 2010. Ja sam 2008. napravio prvi kanal, eto. Eto, da sam 2010. tad, jer tako je napravio lakše je izguro i drži dugo je klijent YouTube-a i on ga više gura. Jest. I kao što kažeš, ovi mladi, jel tako, novi YouTuber šta da radi? Ne treba gledati mnogo brojke jer se opterećuješ sad. Sprži se čovjek bez veze. I ne treba ni pumpati previše sadržaj, da kažem, algoritam voli da se što više, jer to je sad i pre 2 godine nije isto. Bilo je malo kvalitetnijeg, ali sad ljudi izbacuju sadržaj. Mnogo sadržaja. Imaju neki, ajde, ne moramo reklamirati, znaju ljudi, svako gleda koga voli da gleda, ali imaju ljudi koji na dnevnom nivou izbacuju video. Da. Ja kažem, svaka čast.
Ako može Svaka jest. čast, znači na 1 ili na 2 dana eventualno izbacuju. Jer ljudi, vi da snimite neki video od 15 minuta, vama treba da se pripremite. Da, tako, zavisi šta se radi. Ali recimo ako imaš high tech, recimo ti opet, ako pričaš, ne znam, o nekoj ploči, šta ima ono, ti moraš da nađeš info o tome, da prostudiraš, da naučiš neku skriptu otprilike. Neki scenarij, ono. Kod mene su vide uglavnom spontani, onako iz glave. Ja sam često, pošto snimam telefonom, izveš telefon i ideš. To je tvoj zaštitni znak donekle, znaš. Tako, snimaš i kome sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, ima drugih kanala, mislim, šta da radimo. Da. Šta bi preporučio mladim ljudima u manjim sredinama, koji možda ne bi išli u veće gradove, koji se dvome da li da ostanu ili da li da idu? Šta bi ti njima poručio u tom nekom smislu da ostanu ovdje? Misliš da žive? Da žive, kao što smo mi odlučili, uprkos možda mogućnostima ili nekim željama, da ostanemo ovdje i da se ostvarimo u nekim svojim aspektima. Pa ne znam šta bih ti rekao, opet svako za sebe živi i svako neka sebi odluči šta će da radi, ali idi. Neka proba, zato što je ovdje je malo, kona sredina je u maloj sredini, ne možeš mnogo ni da uspeš. Mislim, realno, mala sredina, mali uspeh, ne možeš ti mala bara, puno krokodila. Da, kao i ovdje što je Užice, recimo mnogo teže ljudima da zapuse ovo. Odeš bar u Beograd, napišeš posao, naćeš drugi. Ja se izvinjavam. Ma nema veze. Sahvatavaju me na... Ne možeš uvijek, kažem ti, da uspeš. Ja sam htio da idem i u inostranstvo da radim, ali silom prilika nešto nisam otišao i onda sam ostao ovdje i onda sam slomio, ostaću, ajde, sad i malo mi ostalo i... Dakle, neka probaju ako misle da... Jeste, i šta je glavna stvar? Da se proba dok nemate porodicu. Kad imate porodicu i djecu kad dobijete, to ti je ne jedno, dva sidra te vuče i ne možeš. To možeš u Airplane mod staviš. Da, stavio sam Airplane, nego sad ću isključiti internet, da. Kažem ti, teško je, znaš, vuče te, ne možeš. Znači ja tad, hvala Bogu, imam 2 djece, tad sam imao 1 dijete, znači meni se duša cepa. Ali opet, ajde radi nečega kao, bit će bolje za 3-5 godina, nešto ću napraviti, raditi ovo. Međutim, ja sam zadovoljan s ovim što sam ovdje napravio. Da. Ali može svako. Svakako, dakle, neka probaj dok su mlađi, pa... Dok su mlađi, znači završite školu tamo vamo i pičite negdje napolje, radite nešto, napravite neku lovu, pa nešto investirajte pametno, nemojte samo glupo potrošiti novac. Tako da, mislim, pare, verovo ili ne, uvijek se lako može potrošiti. Koliko god mislio, da mi je... Ne da pričamo o dinarima, $1 milion. Proširi se znaš, kao, potrošiš. Znaš šta je fora, nije fora koliko zaradiš, potrošiš. Zamisli da ostaviš sa strane. Ti plata je i 200.000. Ako ti trošiš mjesečno 200.000 dinara, što bi naši stari rekli, dok ne našteđe, ne naradi. Ali sad je situacija malo i nezgodna, ali eto, da. Pošto imaš specifičnu duhovitost... Od crvenih ljudi. To mi moraš poslije platiti za ovu reklamu, jel? Što se može vidjeti po tvojim videima, eto, ljudi koji budu htjeli mogu da zaprate, pogledaju. Koliko nam humor pomaže ovim ludim vremenima i koliko je humor dobro odbrambeno sredstvo protiv svih problema na neki način? Ili lek, ili da kažemo tako nešto. Da, ne možeš kažeš da je sredstvo protiv problema. Da, mislim da, nije. Ne možeš ti humorom rešiti problem, razumiješ? Mislim, problem postoji da se rešava, jel? Da. Čim imaš problem, gledaš kako da ga rešiš. Ali opet, svako pitanje ti je, kažem, uvijek od čovjeka do čovjeka, jer ne možeš ti nekome da sufliraš, treba ovako da se radi. Ne, jer nije svako u stanju to da uradi. Ne može svako da se nosi isto sa problemima, ali naravno da je humor uvijek pozitivan. Jel? Olakšavajući možda onako, kao analgetik. Meni je, znači, kao što kažem, ja sam eto nekog vedrog duha, tako se smatram. I stavio sam namjerno na logu i čak i na moj ovdje špic uvijek piše samo pozitiva i na logu je smajli isto piše samo pozitiva. Tako da sam postavio dobro pitanje. Samo pozitiva ide, jer znaš kako, sad ti ja nešto ode da kukam tebi, joj brate, pa uvati, nema od toga ništa. Sam sebe
ubijam sa kanališ. tim i nije mi dobro i ono, ok, imaš problem, to ti je, da kažem, nekako inženjersko razmišljanje. Ja kažem, inženjera ne čini diploma. Donekle jest, jer piše, samo. Ali ja kažem, svaki majstor, pa čovjek na selu koji živi, inženjeri su, ima problem. Daj da rešimo. Ja kažem, ok, idemo ovako, ne može. Ovako ne može. Ajde da okrenemo naopako, da probamo. Kao algoritam, aha. I nekako ćeš naći rješenje. Jer kad kreneš da rešavaš, vidjet ćeš šta te lomi, šta te koči. Krenut ćeš da analiziraš malo. I samim tim kreneš drugačije i ok, sve ćeš da rešiš. Tako je. Jer ja recimo isto nisam imao ovaj YouTube kanal, pa sam pokrenuo, ajde, ok, ide. Nisam dosta stvari radio, probao sam, nisam ni popravljao kola, pa sam počeo da popravljam. Inače ne popravljam uslužno, nego onako nešto šta mogu da radim. Da, to je jedan recimo zanimljivo da je najgledaniji video taj gdje sam ja sa sprejem ofarbao polu stranicu, znaš. Malo sam se edukovao ranije, imao blago nekog iskustva i sad poenta šta sam ja htio sa tim videom. Nije, znači... A i cijel taj ton je u nekom, da kažem, opuštenom pa jest, tonu. Jer nije poenta meni, vidite kako ću ja ovo dobro da uradim, kako je to ludilo, ne. Poenta, ja sam rekao ono što radim. Vidite, sad sam uzeo ovu šmiglu 204, sad sam uzeo 320, 400, sad sam bacio ovaj sloj. Poenta je da ja, ako sam to uradio, da ti vidiš šta sam ja radio, pa ti uradiš isto to. Ili bolje, čak je bolje. Jer uvek, kad se napravi kuća, pa ti onda vidiš, pa treba da sam ovdje pomerio, ovako mogu sam garažu napravim, znaš, ali da kažem da ljudi nauče nešto iz mog videa, to je poenta svega. Da im olakšaš i možda uprostiš neke stvari. Isto kao što sam ti rekao, što se i dalje renderuje i do večeras ako završi, ako ne pukne. Poenta je, nije tu stvar, vidite ljudi moju radionicu, ja sam ovo divno napravio. Poenta da ljudi vide šta sam ja radio, kako sam od ničega, znači to je neki prostor gdje je bilo 3 kultivatora smeća sam ja izveo, mislim to je neki stari drva, sve sam ja to rasklonio. I onda sam gledao šta ću, mogu ovdje to ovako, onako, kako sam ja planirao, kako sam napravio, iskoristio prostor i onda kad neko gleda video, vidiš mogu bi ja ovako da uradim. Kaže, pa mogu ovo i bolje da se napravi, mogu je ovako, znaš. Ok, kad završiš pa vidim ja šta je nešto moglo. Ali da vidiš... Ali bitno je da se radi i da ide, što se kaže, nekad se previše opterećujemo nekim stvarima i ne uradimo nešto. Rad pobeđuje uvijek, to ti je, znaš. Jeste. Znači ne možeš bez rada, imaš platu 40.000, nisi zadovoljan, promijeni posao. Ili gruva nešto još dok se ne sredi situacija i to je to. I jedna stvar kod ljudi je mnogo problem, mislim, bilo koji zaposlen čovjek, nezadovoljan je, ali ima problem da neće da izgubi posao. Jer kao neka sigurica primam nešto i svi misle naći bolji posao, kada ja nađem bolji posao ja ću onda pređem. A to se neće desiti. To se neće desiti jer treba odmah. Kad ti napustiš posao na kojem radiš, ti si se oslobodio tereta i možeš da nađeš drugi posao. I nekako i nateraš sebe, možda kad izađeš iz tog, da kažemo, lažnog komfora, i onda ti mozak i radi brže, sad nemam stalna novčana primanja, šta bih ja mogao da radim i nekako se... I onda ti je lakše naći jedno, drugo, treće, peto, ono što sam rekao, menjaš i nađeš nešto. I ti si sam radio razne poslove i na kraju si sam odlučio da preuzmeš, da kažemo, stvari u svoje ruke i krenuo si da taksiraš sa svojim vozilom i sam si rekao, eto, ako vam se ne sviđa, probajte sami, jer jednostavno od kukanja nema ništa. Kako je to iskustvo tvoje sa tim odlukom da tako nešto preuzmeš svoje ruke? Ukratko, jedan portofolio kraći je da sam ja bio u srednjoj školi, sam počeo da radim na jednom radiju. Pa sam poslije radio, kad sam završio na 2 radija paralelno. Znači, na jednom sve, na drugom drugu. Međutim, u medijima nema nekog baš novca, pogotovo u manjoj sredini. Da, znam to. Poslije smo se upoznali i na 3. i eto, znaš, mislim, u međuvremenu sam bio i DJ, 8 godina sam puštao muziku, tako da, to je dok je mlađi čovjek. Ja sad ne bih mogao da radim kao DJ, mislim, ne mogu, ne vuče me, pogotovo kad imaš klince, hoćeš iti da spavaš i, znaš, ti ako si cijelu noć budan do 6-7, ne možeš ti moraš spavati preko dana.
Mislim, takav mi je bio dan, nekad dođem kući u 8, 10 ujutru sa Zlatibora kad sam gore radio i onda šta ću ja, spavam do 4, 5, ustaneš, tučeš, popiješ kafu, jedeš i pališ opet. Mislim, lepo je to, žurke, društvo. Jeste, prošao sam i ja to, znaš, da, znam. I love je bilo, ne mogu kažem da nije, ali kažem ti onda već šta ćeš, onda sam bio u toj informatičkoj firmi, onda sam se oženio i na jedno dete i onda kao, već moraš držaš porodicu, to je onaj komfort što kažeš. I bilo je prelomne situacije. Ne mogu da napustim. I onda 6-7 godina sam tu proveo i onda sam počeo da vozim taksi. A zanimljivo je sad, evo u ovom Užicu, Užic je inače grad taksija, mnogo ljudi koriste taksi. Ja kad sam počeo nije htio niko da me primi da voziš. Jer kao gdje ćeš, pa ne znaš ulicu, ovo ne. A sad primaju svakoga, brate. Sad se traže, nestašica. da je bilo ko samo da vozi, da mi ne stoji auto, razumiješ? Tako da je bilo da sam ja krenuo sa mojim autom, sa mojim jednim autom da je Uno bira. 98. je bila, 2013. sam počeo da radim. I sad, pazi šta je zanimljivo, taj auto je meni radi ok, malo dosipa ulja, ono civilno. Sad kad uđe auto taksi, on radi non stop, počinju problemi. Došao sam do toga da mi je auto trošio litar ulja dnevno. Litar ulja dnevno? Da. I onda krene, ti voziš, počinje i onda radiš bukvalno da se raspada, razumiješ? Da, sve te veće neke boljke dolaze do izražaja kad voziš auto svakodnevno, da. Ali samo da ti kažem, da skratim, da ne dužim mnogo, ja sam tad, znači, napustio moj posao, znači već nismo mogli, neće da diže platu, meni nije ovdje nego kilometar iznad glave, ok, evo ruke, razišli smo se. Ja sam tad i studirao usput. Mislim, tu je bilo i nije htio da me pusti. Dakle, bio si na 100 strana u neku ruku. Nije htio da me pusti da odem na ispit. Da braniš. Ja već upadam u probleme. Ja sam napustio i usput sam uz taksi, završio. Da kažem, da sam ostao firmu ne bi završio, sigurno studije. Što se kaže, cimao si se. Ali u stanju takvog automobila, ide ti doprinosi, porezi. Ja sam radio po 16 sati dnevno. 16 sati dnevno. I 18 nekad. I usput porodica. Da, znači rastrzan, iskidan. I onda sam već uspio taj auto, sredio ga, ok. Onda sam zamenio za noviju Nubiru isto karavan, jer mi i dalje trebao karavan privatno. Znači, uzeo sam njega, pa sam njega uzeo Seni, pa sam posle kupio onaj C5, znači, već sad sam uzeo i novi auto, znači, na onu subvenciju, tako da... Napreduješ, hvala Bogu, eto. Jer ima jedna stvar, pazi, iza svakog uspešnog taksiste stoji 20 ari maline. To je činjenica. Dakle, hibridni način zarade. Ali ja kažem, znaš šta je, to ti što kažem u komentarima, da ljudi ne gledaju mnogo. Jer zavist ljudi meni kažu, pa tebi je lako, ti imaš malinu. Nije lako, ja radim tu po 12 sati, 15, ko ima malinu, i ti si imao, znaš. Da, ba imam i dalje, ali ja sam tu... Muka je to, zato sam i stavio naziv krvava malina, jer ko radi razume zašto je krvava. Apsolutno. Ljudi ne shvataju koji ne rade sad ti misle da je to... Ali ja kažem kolegama, ok, sad je jeftina zemlja, kupi 10-20 ari, voziš taksi i to ti. Jer meni taksi omogućava da ja odem mjesec, 2, 3, da završim te poslove koje imaju već. Da možeš da budeš fleksibilan donekle sa svojim poslom. Da, jeste, zato što mi omogućava da vreme upravljam svojim vremenom. Ali eto, ti si sam si rekao da si u početku radio po 16 sati, ljudi ne shvataju, možda i neki shvataju, ali da bi došao čovjek do neke fleksibilnosti, mora nekada, kažemo, se podsima i da se žrtvuje određenim momentima, da bi došao do tog momenta da može donekle, koliko je moguće, raspolaže svoje vrijeme i da sebi napravi neki gušt ili neki svoj hobi. Pa jeste, ali najbitnije je da znaš šta hoćeš. Ako ne znaš šta hoćeš, ideš levo, desno, nigdje nećeš stići. Razumiješ? A ako imaš cilj, ti ideš levo, desno, ali opet grabiš ka tom cilju i nešto ćeš uraditi. Za monara koji nema put, da, svaki vetar je nepovoljan, da. Ali kažem ti, rad pobeđuje, ali kada radiš 16-18 sati dnevno, tu života nema. To je tačno. To nema život, ti jednostavno dođeš kući, ti nisi ni za što, ti si slomljen. Okupaš se, jedeš, spavaš. Nastaviš dalje. Ustaneš ujutru, krećeš na posao odmah. Pa ćeš kasnije dočekovati sve. Ali viš kažu, radi od majmuna napravio čovjeka, da je od čovjeka napravio konja. Ali znaš šta ima još kad kažeš tako,
To je Bove Ćale rekao pre 20 godina. Kaže, majmun se zezo po granama, da kažem zezo. Kako ništa nije radio, znaš, i postoje čovjek. A mrav je cijelo život radio i ostaje mrav. Znači imaš i tu analogiju. Da, napravljen je čovjek. Znaš, sad, kako koga, i opet nije svako spreman da toliko radi, da se zapne, da se žrtvuje. Neko jeste, mislim, ako hoćeš nešto više da imaš od prosjeka, moraš i više da radiš. Govorim od poštenom. I da naučiš da se nosiš sa problemima, jer ljudi moraju da shvate, a i mi sami znamo, mislimo sad smo riješili neki problem i više nećemo imati nijednog problema, a imat ćemo stotine. I da nekad neke stvari koje kad uradimo nisu ispale tako kao što smo mislili ili smo, da kažemo, failovali ili neke stvari, ali da je to sve sastavni deo nekog procesa i napredovanja ka nečem boljem. A dobro, znaš, ali uvijek, kažem ti, ako hoćeš da radiš nešto, svaka akcija ima reakciju. Jer meni porodica trpi tu. Ja odem sad će mart mjesec, uskoro. Znači, kada dođe Lab Friends za 10 dana, ja krećem u te radove malinarske i ostajem jedno mjesec dana. Ali ja neću biti kući mjesec dana. Mislim, dođem na kratko, ali uglavnom tamo ostajem non stop dok to sve ne završi. Tako da moraš veliki rad, imaš da bih nešto... Odricanje i neko... Pa kao i sportisti, znači vrhunski sportista ne može u kafanu i ostalo, nego moraš da treniraš i da se posvetiš tome. Jeste, i da budeš neko viđenje, sad smo malo otišli tu životnu filozofiju, da budeš i adaptivan i da kažemo, ne kažem da svaštari čovjek, ali da bude prilagodljiv sa nekim stvarima i da prati šta se dešava, jer čak i velike kompanije propadaju, tako da uvijek moramo pratimo šta se dešava, da ne bi da se ne uljuljkamo. Propadnu velike kompanije lako, tako da može mali čovjek. A i taj nerad, mislim, ja sam po prirodi ovako, ne volim nešto puno da radim, ali eto, sam sebe teram. I ovaj podcast je nekako da nateram sebe da pravim nešto bolje, jer nekad i ako ne možete, treba sebe naterati, jer bolje je opet 16 sati raditi nego 16 sati ležati. Ali pazi, nerad, sad ću ja budem voditelj. Može. Čime svi bavite inače, osim ovo? Bavim se antikvitetima, freelancovanjem, YouTube-om. YouTube, optimizacija i ostalo, to što znam. Slobodno kažem. Da. Sad pazi ovo, kažeš ne radim. Radiš. Jer trošiš svoje vreme i opet, kao što kažem, vreme ti je najskuplje. Znači, nisi kopao kanal, ali si proveo 10 sati nešto drugo da radiš. Da, možda ne doživljam toliko kao rad, ali u stvari jeste rad, da. To je problem ovdje zašto sam ja napustio informatiku. Zato što ja, da ti kažem pošteno, ako radiš servis računar koji je pukao, ima viruse, pa na njemu imaš neka plaćanja razna, mreže, štampače i ostalo, ti sve da uradiš profi kvalitetno, da provjeriš kompletno ploču, hard disk, memoru, da očistiš, da updateš sistem, drivere, sve programe koje ne žele da stave, da očistiš virusa. Tebi treba 10 sati da uradiš kvalitetan servis. Da. Razumeš? I sad, ovdje su ljudi informatički nepismeni. Većinom, možda ružno zvuči, ali tako je. Ako ti kažeš nekome, ok, taj servis je recimo 3000 dinara. Ja sam mislio kaže, pa brate, mnogo je, pa si ti normalan, razumiješ? Ali ako ti dođe električar i stavi 3 licne, stavi 2 osiguračka, daje 2000, evo majstor je 2,5 da te častim. Razumiješ? To je rad. I ako je proveo 20 minuta, 30, on ti je došao, znaš. A ti kao radiš nešto, znaš. Sad pazi, jer recimo ove godine u Malini je bila recimo dnevnica 5-6 hiljada dinara. Znači ja imam mnogo iskustva informacije da bih i radim 10 sati. I onaj što dođe da bere Malinu 10 sati i onda kaže, pa jeste, ali njemu je teže fizički, razumiješ? On je došao sa rukama u džepovima i ne mora ništa da zna o Malini i on će da radi. A ja imam godine iskustva i učenja i na plaću upola manje, otprilike isto vrijeme provedeno. I ja kažem, jer svaki informatičar može da bude berač Maline. Svaki berač Maline ne može da bude informatičar. Da, to je lepo rečeno. I to ti je jednostavno tako, jer kod nas se to ne cijeni. Jeste ja problematika. zbog toga ne mogu da se objašnjam sa ljudima i ostalo. Jer kad ti uradiš nekome, on kaže, odnese kući
Kaže, pa ja imam i štampač, znaš, može klincima igricu. Mislim, ja trebam da dođem kolima, da utrošim vreme, da skidam igrice, da instaliram. Ti da mu napišu, pa ja, šta to da ljudi ne vide taj rad i to znanje koje stoji iza toga. Da ti skineš kuler, očistiš termalnu pastu. Pa jesu. Postali su raznažni. I nekako kad uradiš nešto, ja imam ponekad taj problem kada radim nešto, ljudi nekako imaju problem sa tom cenom, ali uvijek sam zato, ako ti se ne dopada moj kvalitet, rad, misliš da ti nije... Zavisi, znaš, zavisi i koliko možeš da se... Treba malo i sreće. Ja sam imao klijente kojima kažeš koliko god nije problem, on hoće da mu se uradi i hoće kvalitet. I on plaća i nikad mu nije problem bio. To je, znaš. Ali opet, kod takvih klijenata ti moraš biti na dugme. Jer čim te zove ti moraš dostavljati svoje sve, a ja ne želim ja ne želim to da radim. Ne želim ni u fabrici ne bih mogao da radim. Ti nekad i kad ti se možda čak i ne radi, sigurno je bilo tih da, sigurno i odeš i radiš, ali nekad se baš ne radi i možeš sam si kaj, hoću malo da odmorim nekoliko sati. Skratiš, ne radiš i to ti je, znaš. U suštini... To je prednost da ima i svoje mane. Ima, jer nije baš lako ni biti preduzetnik, jer imaš obaveze. Ti kažeš, pa ne radim, mogu radim kad hoću. Stoji. Ali, ako ja ne radim, mene čeka porez i obaveze, čeka me da napravim meni platu, ali ja kažem, mogu ne radim. Ali onda... Imaš konstantan pritisak. Ali imaš mogućnost da varijabilno vreme, da ti bude, znači da možeš i ovako i onako, znaš. Jer nekad radiš 12-15 sati, a nekad odeš na svadbu kod drugara, pa kažeš, taj dan neću ni da radim, razumiješ? Da, to preuzimanje odgovornosti za svoj život donosi neke svoje mane i prednosti, ali svakako je bolje nego biti uljuljkan u nekom lažnom komforu i valjalo bi možda da se ljudi malo više, što se kaže, prodrmaju. Treba svako da se trgne malo, da mu bude, mislim, ako nisi zadovoljan, problem je kod ljudi, sad dodao smo što kažeš u životnu filozofiju. Idemo spontano, da, tako teče. Ljudi hoće, znaš, tu ušuškanost, ali ne žele ništa da menjaju. Znaš, i vole da ih neko vodi. Da. Vole da ih vodi, da im kaže šta da radi, da neće on da razmisli, da nešto. Da uključe mozak. Nisi zadovoljan, promeni nešto. Kaže, kako izbjeći stres na poslu? Ne odete na posao. Bukvalno. Ili dođete u maline. Da. Da li ti je malina možda, sad je to recimo meni zanimljivo, pošto ja malo s antikvitetima radim, ali to je meni onako da kažemo više kao hobi i odmor od nečega drugog. Da li ti je malina kao neka kontra od taksi prevoza i taksi prevoza od maline i YouTube, sve to? Pazi, u malini se radi krvavo što se tiče fizički. Da. Ali je psihički odmor. Dakle, psihički odmor ješ... Uvijek ti je bilo da fizički rad oslobađa od psihički od fizičkog. Znači, meni prija, dođe mi kao odmor. Jer se rasteretiš, nisi toliko opterećen, danas i ovo uradio. Dakle, nije ti ono, jaj, treba danas, jaj. Ne, pa ideš radiš, ali da radim u firmi, ne bih držao malo. Da. Ne bih, jer dolazim do stresa, jer bi onda bilo, vidiš kako je danas vreme, ja sam jedva došao koliko je sneg zatrpao. Da. Ali recimo ti moraš, planiraš idem za vikend, međutim udari ovako kiša ili nešto, ti ne možeš ništa da uradiš, već upadaš u probleme. I onda sam sebi nabijaš stres i stvaraš i ne možeš. Tako da malo možeš da radiš jer je mnogo zahtjevna gospođa. Ne može u firmi ako imaš fleksibilno vreme, ok, može. Ali ovako je muka. Da, muka. Ali se zaradi opet nešto. Ne mogu kažem da nema zarade, ima zarade, ali ima i velikog rada. Ima li šanse, da, to smo već spomenuli, da do kraja godine dođeš do 10.000 pratilaca? Mislim da će biti 9. Da. Nekom logikom zbivanja šta je bilo, kako je napredovalo, ali eto, do kraja godine vi da pređete 1000. Hvala, i to nam je i neki cilj, o tome smo baš pričali, da do kraja godine pređemo nekih 1000, pošto već imamo neko predznanje, jel? Pa nam je, mislim, donekle i lakše da krenemo. Pazi, ono što sad je 90, gledaš, 100, super, kao neka mala pobjeda, znaš, to imamo, znaš, 100 ide, znaš. Zanimljivo je, meni je, ali ne treba, ne znam šta, znaš, pregled video 1 pređe 1000. Pa ne 2, 5, 10.000. Da, čak i još zanimljivo što ja imam jak kanal,
ali mi je ovo opet novi početak i zanimljivo mi je kao da nemam. Jer je totalno druga priča. Je totalno druga priča, publika i dosta toga će se naučiti i dosta toga će se proći. Možda je ode nekom smeru, ko zna kojem, vidjet ćemo. Inače, muzički kanal DJ QB Records. QB Records, da. Da. Tako da, bit će to jako zanimljivo. I ova epizoda koja je sada snimljena će biti emitovana, jel? Nekad, da. U etru će A biti. možda i snimljena danas, to već nećete znati. Koja će operacija tad biti aktualna u Malinama? Pa sad, Možda ćemo i završiti malo nekad bude ovo. otprilike ova emisija za nekih 2 mjeseca, a možda je i snimljena danas. Nema veze, to ti nije Sad kad bi bacili pokrivalicu napolje, možda bi ljudi znali, ali to ostaje tajna, mala tajna. Ne možeš da znaš tačno koliko će da ti neki video bude uspešan. Ja sam recimo imao jedan video koji je sad da se imam, ja bih rekao, ajoj bože šta sam ja uradio. Da. Neki dečiji sat kupio sam mojoj klinici, znaš ono što ima praćenje GPS ono. Međutim, kak je stavim ovako, pa otišao fokus pogrešan bio jer snimao sam starijim telefonom, nema to da hvata fokus teško. I to je sad kad pogledam, ali ja sam ostavio te video, neka budu kao greška. Ali kao neki dokaz kako je sve to išlo. Taj video je bio kilav, recimo ima 1500 pregleda i onda je taj video čutao, stajao. I onda je on išao, prošao je godinu i pol dana i on je počeo odjednom nešto pup da ide. Nisam ga ja negde gurao po forumima, po negde da ide. Taj video je jednom poslao, za moj kanal viralno nabio posle 30.000 možda pregleda, ne znam. I sam je počeo da radi, ono. Ja gledam, što je ovo počelo odjednom, znaš, nije mi jasno zašto ovaj video jednom počeo da radi. Em sam ga davno snimio, nije neki kvalitet i on je počeo da radi. Da. Jedan od gledanih videa je Sirće protiv korova. Da, Sirće protiv korova. Nešto sam čitao kao Sirće može da ubije travu, korov. Aj, zanimljivo signal, Sirće neko u kući. Ja nešto, ne znam ni koliko sam napravio onaj razmjer, ja sam rekao video, ja sam to zamutio i uzeo pumpicu, neku travu ovako kao nadstao svalja, vidim za koliko će da ga ubije, znaš. Da ne bude preparat kao ajde organsko da probamo. I ja sam samo izbacio na kanal taj video, nigde ja njega nisam postovao. I taj video ima 130-40 hiljada pregleda, kako, pojma nemam, ubi me ako znam. Ali ja sam ovako stavio neki mali tronožac, snimao i ono iz ruke ovako, ni stabilizacije i šejki je video, znaš. Sad, zašto taj video ide? Sad mogu ja tu da, moje mišljenje tu dam možda za taj video konkretno, mislim da su ljudi donekle bili radoznali. Da vide, možda neko nije ni znao, možda se neko pitao, pa ono, Sirće protiv korova, daj da pogledam, pa je možda i to. Ali taj video isto imao 1000 i neki pregled, isto je kasnije nekad počeo da ide, ono, da mi u danu taj video ima 8000 pregleda, recimo. Da. Znači, to je interesantno. Zašto? Zato ćemo mi za ovu emisiju napraviti neki clickbait naslov, clickbait thumbnail. Da, clickbait to i jesu. I to je malo mač sa dve oštrice. Ja i bežim od toga, ali opet... To ti je ovo trash novinarstvo, znaš. Jest. Ja iskreno kad gledam, svi vrtim, ono, dosadno sjediš tako si vrti telefon, ideš onaj naslov, nećete vjerovati kako da, i znaš, neću ni da gledam, jer gledam neka budalaština. Da, već je ono, oguvana. Nećete moći da verujete šta. Ceo internet bruji o tome. Znaš, internet gori, grmi, puca, znaš, već... Nećete verovati šta nam je gost rekao u emisiji. I ti staviš ovako neku fotku. Da. Znaš, kao, wow, znaš, i napišeš, ludilo hitna je dolazila. I onda staviš dole ispod, mogla je doći hitna da smo uradili, da smo se gađali čašama. Mislim, tako gluposti neke... Ili napravimo kao neku mini svađu, kao što smo rekli, napravimo short od toga. Nećete verovati... Nećete verovati, to moraš. Da, može to da stavimo kao, nećete verovati koja će biti cena maline. Smiley prognozira cenu maline. Za 2023. Ne, pa to gledaš na osnovu nekog zdravog razuma, eto, kad kažeš cena, a kad smo se već dotakli, to je bilo, jel, ajde, da bi opravdali taj clickbait naslov. Ali znaš šta je, može, eto, clickbait. Zato što je bila ove godine dobra cena. Mislim, ljudi su uvek, ne znam, da im platiš i 2000, reće, pa što nije 2100? Mislim, ja sam zaista zaradio, okej, ali međutim, radi se taj lobby hladnjačara da se
Već u januaru su počeli da kako se obara cena, kako to ide dole, kako ne može. I neki ne prodaju, ali imate i drugi, i mnogi nisu isplatili, to imam već video o tome. Da, koji je onako i gledan. Da meni petina je ostala još možda da se isplati, ali nekima nije ni pola isplaćeno, što je problem, jer mi uskoro ulazimo u novu sezonu, a nisu plaćene pare. A treba da finansiraš novu. A neki su opet hladnjačari u septembru isplatili pun iznos. Razumiješ? Znači, čekaj, neko može, neko ne može. I onda će sad, ko je platio, on će imati dalje, poslije ko nije platio, neće imati. Mislim, ja, glupo je, sad će možda malo narod da me mrze zbog ovoga, ali kukaju. Treba držati puno, ne. Ja kažem, ljudi, to je posao, biznis. Znači, i ako ja sad recimo propadneš poslu, propustiš, šta sad? Radi nešto drugo. Da. Kao ja sad kažem, nisam zadovoljan u taksiju, hoću država da mi pomogu. Zašto da mi pomogu? Razumiješ? Mislim, to ti je posao, menja posao, radi nešto drugo. I kad reče vaše tog clickbaita i sad, pošto ja YouTube kanal malo uređujem, i tu sam uvijek onako, pošto ja sam ne bih, ali opet mora to da bude malko, da kažemo, prijemčivije, da ljudi malo i da privučem ljude, ali svakako i da opravdam to. Neki ljudi onako baš i stave neke bombastične, što sam rekao, i fotografije i naslove, ali mislim da i to ne treba, nego da je negdje po meni, negdje nešto između najbolje rješenje što se tiče YouTube-a, da bi je to donekle bio, da kažemo, etički. Nešto onako srednje, ne previše napad, da ne bude baš sa dve oštrice. Skandalozno, senzacionalno. Thumbnail, recimo nešto da pokažeš šta se od prilike radi. Ja sam probao... Da, ti isprobavaš malo, da. Ja sam probao, recimo, kad ide video, pa isečem neke da kažem, ključne delove, pa i stavim kao na početku, najava, da ide znaš, vidi se da ljudi to nekad premotavaju, jer može... Da, vidiš pored tencije. Znaš, ide, pa onda sam stavio, neka ide od početka do kraja. Vidjet ćemo i mi kao sa našom emisijom kako će ići. Da, kao što kažeš i novim YouTube, probaj ovo, ne plaši se promjene, kao i posle sve. I ako nešto ne prođe kao što si mislio, bitno da si probao i video kakav je. Vidiš kako ljudi reaguju, Naravno. Ali kažem, ja i moj kanal, ne znamo dokle ćemo doći, šta će da bude, nego jednostavno... Sve to putovanje. Putovanje, ne znam gdje će dode, ali kao što rekao, poenta cela mog kanala je, ako sam ja nešto uradio, da može drugi neko da uradi, jer ti ne treba za nešto što sam ja uradio alat od 5000 eura, treba ti 5 eura, 10, razumiješ? Znači svakome je pristupačno uradi sam i može da uradi. Ja sam, da kažem, evo, mogu i da kažem koliko, ja trenutno zarađujem oko 25 eura od kanala, mesečno. Široko, brate. Gospođo. Ali imalo i 40-50 eura. Međutim, kad dođe januar, uvek to u januaru uvek je tu pad u saobraćaj, to je pa onda svakako. krene da se vraća. Ali se ne sad već malo više, pa 35-40 eura. I sad, ja sam odlučio, jer sam jedno menjao telefon, počeo sam sa Note 3, starim mojim telefonom, međutim, to je malo slabija kamera, pa sam uzeo neki Pocophone, pa sam uzeo Note 10 Plus, koji ima i stabilizaciju 4K i baš dobro snima. I moj kanal sad je na njemu. I sav novac koji sam zaradio od YouTube-a, ja nisam ni žvaku meni kupio, nego sam uložio u kanal. Jer sam napravio sad i meni neki mini studio, manji od ovog vašeg prostora. Gdje ćemo gostovati. Gdje ćete gostovati, kažem ti, naprosto sam manji, znaš. Ali lepo je to kad pogledaš. Ali uzmeš i gimbal neki, pa sam uzeo još jednu sekundarnu akcijonu kameru kada snimaš iz auta pa zalepiš tu, pa drugi, sad, auto mi je obično, neko treba da mi pomogne za snimanje jer je teško sam da snimaš kada staviš kameru. Znam, pomagao sam ti kod snimanja nekih auta. Pa jest, malo si imao greški, pa sam ja to probao da ispeglam montaži, ali dobro, naučit ćeš. Znaš, ali malo upgradeš opremu. I vide ljudi kako ti je sadržaj. I za nove, da kažem, youtubere bitno je da se fokusiraju prvo na zvuk, da je dobar. Znači, neka ide i bubica, ne mora bežiš, neka ide i žičano. Vidiš, šta je profesionalac? Ja sam stavio ovdje bubica, ti stavio da ti vidiš. Ja sam malo glasniji, pa zato. A možeš i tiše da pričaš, jer mogu i ja ovako da pojačam glas, ali malo umerim. Jer će mnogi, možda i većina, i mnogi će da puste ovaj podcast Znaš šta je fora? Ako nije u 4K, nema veze, može i Full HD, razumeš?
Ali zvuk mora. Šta je preporuka, što u 4K, šta je dobro? Jer ja sam, veruj mi, u videografiju sam slučajno upao. I onda sam gledao, kao i ta malna i sve, mene zanima, čekaj, zašto, šta ovo, što ovako duraj, zbog čega je to? Radoznao sam i onda, što da snimam u 4K? Jer ovo što ja renderujem 12 sati, da je u Full HD-u, ja bi ga izrenderovao za 2,5 sata. Ali, kada snimaš u 4K i sad hoćeš malo krupniji plan, ne gubiš na kvalitetu. Možeš da ga kropuješ. Kad se kropuje, ostaje. U Full HD, kada kropuješ, vidi se veliki gubitak. Znaš, ili kad ideš ako je duža scena, pa ideš blagi, zoom in. Znaš, jer u Full HD-u kako ide blagi zoom in, sve se pogoršava kvalitet. Da. Ali međutim, eto, možete i sa mobilnim telefonom početi da snimate. I bitno je krenuti, mi smo baš i pričali kad smo krenuli s podcastom. Zato bitnije je audio od videa. Da se krene i onda vremenom stvari dolaze na svoje, da se ne optereći oko sitnica. Jer se uči na greškama. Tako je. I kada izbaciš video, ja pogledam svoj video, iskreno, izmontiram, ali ne gledam ga ranije, nego ja kad ga izbacim, ja ga onda pogledam. Pogledam ga u I čovjek je sam sebi najveća kritika, ja sam sad gledao neke svoje emisije i već sam neke greške ispravio u ovoj emisiji, a svakako će se ispravljati dalje i dalje, što jeste čar svega ovoga, što me dovodi do nekog tog završnog. Šta bi ti imao otprilike nešto za kraj da poručiš, da kažeš ili neka tvoja poruka, ideja, vizija, šta god? Vizija. Pazi, samo u vezi čega, tačno. U vezi svega. U vezi svega. U vezi svega. Ovako, aj ukratko, u vezi YouTube-a fokusirajte se na audio. Video će doći kvalitet, jer ako je loš zvuk, koliko god da je dobra slika, ako krči puca, niko neće imati živca to da gleda, ugasit će video. Znači, to je definitivno. Ako lošija malo slika, nije baš 4K, dobar zvuk gledat će ako je tema interesantna i zanimljiva. Doći je vreme da ćete imati, znači ne možete odjednom sad kupiti sve stavke, sad kameru. Ja želim da kupim i kameru koja će mi omogućiti da lakše snimam. Sad sam nabavio neke bubice, ali sve to vremenom ide. Treba i da prođe vreme, da naučite greške, da naučite i da radite. Pogotovo kad je one man show, znači treba je kadriranje, oprema, pomaže oprema, ali nije presudno. Jer sam ja recimo nisam imao ni stalak, pa sam improvizao, pa sam stavljao kutiju na kutiju, pa sam snimao sa kutija. Bitna je bolja. Znači, bukvalno usečem karton, ubacim telefon. Nisam išao pa kao prednja kamera, što ima veze, može. Međutim, poslije sam naučio kadriram, sve to dolazi, ne možeš ti, počinjem i sad će to da bude bum, ko neko što izbacio 200-300 snimaka, sad ćeš ti sa 2 snimka da ubijaš. Znaš, teško je to. A ovako što se tiče nekog života, mladi, ako možete, imate mogućnost, probajte inostranstvo, inače nije lak da svuda teče med i mlijeko, treba probati dok nemate porodicu, još je lakše. Da kažem, otići, kad imate porodicu, to je već mnogo teško da se ode. Međutim, imalo je situacija da se ljudi u 40-50 godina života, cijela porodica odseli. Znam ljude. I ne treba se plašiti promjena. U suštini, niste zadovoljni poslom, financijama, ženom, nebitno. Probaj drugu, razvedi se, uradi nešto, promijeni posao, znači uradi nešto. Nemoj kukati. Ako kukaš, sam sebe štetiš okolini, počeć ljudi zbjegavaju, samo kuka, razumiješ? Znači, malo pozitive. Kao u duhu tvog kanala. Ponesi malo pozitive u svoj život i neka bude, neka bude svetlost. Tako da, mislim da svako može tako nešto da odredi šta želi. Ja sam, kažem ti, 20 godina radim informatiku, neki smatraju da sam budala što sam napustio, jedan mi je rekao, klijent, ti si lud, ti napuštaš računare, to je budućnost, ali ideš nazad, vraćaš se malini i tako si rekao. Nekad to je moj život, moja stvar, ja želim tako. Jer i taj posao je jako naporan, nije to kad ljudi sediš i kuckaš. Nije to baš tako. To ako ja umem da otkucam nešto za 2 minuta, ti možeš 20 godina kuckati pa neš uraditi ništa. Kao što smo mi prepustili montažu i snimanje čovjeku koji je profesionalniji od nas. Zdravo. Ovo baci u kadar mene. Znaš, ali kažem ti, i ta montaža dođe. Meni je zanimljiva bila, jer ja sam radio audio montažu.
Da, znam. I radio sam hiljade reklama i ostalo. Nije zato ja govorim sad audio je bitan mnogo. Ali jeste bitan. I sad kad sam počeo video montažu, nema veze s audio, jer ti opet moraš audio da obradiš. To sam jednom mislio da napravim video, da pokažem ljudima šta da rade. Jer kao što sam rekao, da ljudi počnu sa telefonom da snimaju. Jer nije isto, ako ti telefon ovdje, tvoja razdaljina, ti imaš neki volijum i možeš da snimaš. Ako odmakneš telefon 5-6 metara, gubiš mnogo. Ali kako ti da normalizuješ audio, da pojačaš, da ukloniš beli šum, da, znaš, ili imao sam neke situacije da sam nešto snimao, pa nisam čuo, nešto čukao pozadnji, tup, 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 znaš. I onda nađem taj zvuk, izolujem ga, izbacim, međutim tu dolazi malo do moduliranja, ali opet bolje i tako nego da je loše. Tako da ovo rješenje sa bubicama je fantastična stvar. Hvala. Pa dragi naši gledaoci, slušaoci i ostala mnogobrojna rodbino, želimo da vam se zahvalimo što ste ostali do kraja podcasta, vi koji ste ostali. I želimo da vam kažemo da se pretplatite, da lajkujete, šerujte, šta god. Nemojte samo ostati ravnodušni. Moje ime je Branko Kujundžić, moj co-host Bojan Purić. Koji je dobru kafu skuvao, mora reći. Eto, pa u duhu emisije Kava i rakije. Naš podcast Kava i rakija, a naš gost Smiley. Smiley, Dejan Perišić, Smiley. Jeste, i također, eto, kad je već, neš, onih 50 € da mi daš, zapratite i Smiley kanal. Znači, YouTube.com. Imate to dole u opisu. Veliki pozdrav.